Sutra završavaju ovaj zaista zanimljiv kamp u Garašima, osnovna škola Sveti Sava, veroučitelj Vojin Milosavljević. Evo, tu smo da zabeležimo kako protiče i ovo druženje. Rekao smo, deveta godina iz ove škole. Imamo 132 učenika na broju ovde u kampu i to je otprilike 2/3 viših razreda naše škole, znači samo 1/3 je ostala u školu, a 2/3 je ovde na specijalnom vidu nastave koje mi zovemo ambientalna nastava, gde se održavaju časovi, odnosno časovi kroz radionice na jedan malo interesantni način. Takođe, van tih aktivnosti imaju deca mogućnosti da se, ajde kažem, nauče životu malo u prirodi, spavamo kao što vidite pod šatorima, hranimo se na kazanu, učenici aktivno učestvuju u pripremanju, posluživanju hrane, održavanju higijene u kampu i tako dalje. Znači, zaista jedan sveobuhvatan pristup vaspitanju, rekao bi, i obrazovanju, jer obrazovanje na ovaj, kroz ovakav vid nastave dobija jedan puni smisao, jer učenici dobijaju mogućnost da primene ona znanja koja stiču u školi i dobijaju mogućnost da se zabave i da vide smisao tih znanja koji stiču tamo. I Anastasija, koja završava 8. razred, uči generacije tu, ti se čini nam se, reče nam, 6. put na ovakvom kampu. Da, ja sam 6. put ovde i stvarno je prelepo kako je sve ovo organizovano i mnogo mi se sviđa ovako nešto. Zaista je tako, oko 150 učenika učestvuje 4 dana. Kako provodite vreme, koliko vam ovo znači? Pa super nam je ovde. Danas su i mala deca došla i mnogo nam je drago zbog toga. Svaki dan smo tu u prirodi, igramo se, pomažemo oko spremanja ručka, doručka, večere i tako. Kako se ti zoveš? Nevena. Nevena, koji si razred? 7. I kako je na kampu ove godine? Pa prelepo je, imamo dosta aktivnosti, nikad nam nije dosadno, nastavnici su super. Imamo neke radionice iz engleskog, biologije i onda radimo sve u prirodi i mnogo je lepo, baš je lepo. Također ovde učimo neke stvari koje ne možemo da naučimo u školi, jer učionica je previše tesna. Kao što vidite ovde ima mnogo više mogućnosti, mnogo više boja, mnogo više mirisa, mnogo više prostora i samim tim mnogo više mogućnosti za nova saznanja. Danas nam je 3. dan kako smo ovde na kampu i ostaćemo još i sutra. Prethodnu noć nam je bilo jedan pljusak i to smo preživeli i zaista učenici već tu dugo, imamo učenika koji su već po 5., 6. put, 7. put na kampu i uz njihovu pomoć i pomoć nastavnika ovde nekako se mi lako adaptiramo na to i više naši učenici se ne plaše ni grmljavine, ne plaše se ni kiše, bukvalno smo se pripremili dobro za to i malo smo imali sinoć poplavljenih šatora. Suše se, ono što su bili poplavljeni, bili su poplavljeni oni koji nisu hteli da prate uputstva, ali opet i to je neka škola, dok se ono kaže na kampovanju ne okisne, tu se ništa ne nauči, znači moramo malo da naučimo takve neke stvari. Pazite, ovde deci bude neki put malo zima, onaj koji je izbirljiv, ko ne voli baš na kazanu da jede, on malo ostane i gladan i tako dalje. Ali kroz te stvari, sigurno se nažuljaju, ali kroz te stvari sigurno nauči da ceni ono kad mu je toplo kući, kad je udoban krevet, kad ima da bira za ručak šta hoće i tako dalje. Znači, bez ovakvog tog nekog očiglednog pristupa, znači konkretizovanja nastave, mislim da škola ne može da hvata trku sa vremenom, dok ovakav pristup daje jednu sasvim novu dimenziju i školi i daje, vidite, ovim učenicima neku radost da jednostavno sa željom dolaze u školu i da stiču novo znanje. Danica. Danica, koji si razred? 7. Evo, si ti ovde prvi put?
Nisam, ovo mi je četvrti put. I sviđa ti se, verujem? Jako mi se sviđa, sviđa organizacija, sviđa mi se boravak u prirodi i neće nas zaustaviti loše vreme i želimo da, cilj nam je svake godine da produžimo, da nam sto duže traje kamp, ove godine 4 dana. Tamara Milenković. Bilo neko kuvanje na kazanu, je su učestvovali devojčice više? Da, devojčice su spremali sudove, sekli, pravili smo hranu, posadljali. Bilo je mnogo zabavno družiti se sa drugarima ovdje i zabavnati. Šta ćeš ti najviše zapamtiti, šta ti se najviše sviđa, koji si razred? 7. razred, pa sve mi se sviđa. Ja sam Ilija Vučković i meni je ovo super i mislim da ovo svaka škola treba da ima, ne samo naša. Jer je ovo mnogo zabavno. Vidimo da je zabavno, drugari proleću iza, ali treba se i zabaviti, naravno. Da. Ti si nešto bio prehlađen pa si morao pa da odeš, ali si se vratio. Da, pa ja noćim kući, ali vraćam se ovdje svaki dan kod svojih drugara. Reci mi, molim te, kakav si đak, koje predmete najviše odličan voli? Odličan sam đak i najviše volim matematiku. Jel vidiš neko takmičenja? Bio sam na takmičenju. Jel ima nekih... Nema. Biće, znači, dobro, ovdje se baš za prirodne nauke i ono, da. U gradu ne možete ovako blisko s prirodom? Pa ne možem, ne možem. I ovo zapravo, koliko tebi znači? Pa mnogo znači, svima. Bez ovakvog tog nekog očiglednog pristupa, znači konkretizovanja nastave, mislim da škola ne može da hvata trku sa vremenom, dok ovakav pristup daje jednu sasvim novu dimenziju i školi i daje, vidite, ovim učenicima neku radost da jednostavno sa željom dolaze u školu i da stiču novo znanje. Vidimo, sportske aktivnosti su brojne, tu su i konjići. Pa uvek imamo podršku konjičkog kluba, obuka u jahanju. Također, juče su nam bili naši stari prijatelji iz Vibora i njihovi partneri iz Rusije, udruženje Bogatira. Tako da smo ovdje, oni su došli ovdje i pokazivali su nam te srednjovekovne veštine, govorili su nam o tom nekom običajnom životu običnog čovjeka u srednjovekovnom.